Ja moram da priznam da nisam poprilično vešt u pričanju viceva kao neki drugi novinari ili glumci, ali evo pokušat ću da budem duhovit i da malo popravim atmosferu posle ovih ne baš idealnih vesti. Pa evo ovako, sve žene piju kafu, samo Ružica Sokić. Sve su žene lisice, samo je Josipa Lisac. Svi čitaju knjige, samo Meryl Streep. Sve žene su zmije, samo je Dara Buvamara. Svi voze svoj auto, samo ne da ukradem. Svi vole so, samo Justin Bieber. Svi muškarci su očevi, samo je Edo majka. Svi nose grudnjak, samo Dado Topić. Svi jedu, samo Lionel Messi. Svi vole zemlju, samo Bruno Mars. Svi imaju mali, samo Aleksandar Veliki. Svi nose srebrni nakit, a Ibrahimović zlatan. Svi vole London, samo i oca Amsterdam. Svi nose kajle, samo Nenad Krstić. Svi su generali matori, samo je Ratko Mladić. Svi smo mi ovce, samo Aleksandar Vučić. Svi vole Džerija, samo Nikolić Toma. Svi čitaju novine, samo Abramović Roman. Svi voze BMW, samo Harrison Ford. Svi su kao pečurke, samo je naziv gljiva. Svi zovu hitnu, samo Vasko Popa. Svi smo loši, samo je Anica dobra. I za kraj, svi puše Marlboro, samo James Bond.